Ne daj se grade, ne daj se moj voljeni grade. Ostani mlad, nemoj stariti. Zastani, stani, odmori dušu svoju. Poteci svojim venama, poteci svojom graševkom i rasinom, lako kao šljiva rakija kad klizi niz grlo. Uvek si se razlikovao od drugih po svom korzou, drvoredu razgranatih lipa, po načinu na koji si krio naše nestašluke, čuvao slad prvog poljupca, brisao suze sa naših lica. Ostani svoj, ne daj da te promene, bori se, onako kako samo ti znaš, orštački. Čuvaj nam Sveti Stefan, Svetu Petku, Milentiju, Metođe. Čuvaj naš Sveti Breg, našu Portu i Sveto Preobraženje. Ne daj se, mladosti moja, ne daj se, grade moji. Dugo već koračam tvojim ulicama, po mrklom mraku, crnom ko čađ. Upoznajem te i dalje, prepoznajem tvoje sokake, komšijske avlije, prepoznajem cure mlađe i nešto starije. A budio sam se rano u 5, a ti si me pratio do stanice na autobus, kojim sam pristajao da odem, samo zato što sam znao da ću ti se opet vratiti. Ne daj se koliko god te davali, ne daj se školski druže svih nas, ne daj se heroju našeg detinjstva, tvoje kišne, sive ulice, pa šum vetra koji ti miluje okolna brda. Meni su ipak najdraže jutra i večeri u tvom naručju. Znam da ima još gradova i mladosti u njima, ali mladost u tvojim skutima, kad zagazim u lednu rasinu, proskijam na rosulju. Dugo već traje naše poznanstvo, novembar daleke 1966. Dodirni mi ispod neba uspomenom generacijom, zagrli me gobeljom, čukom, radevcem, rosuljem i zdravičkim brdom, pokrij me snegom sa Kopaonika kad dođe vreme. Ne daj da drugi gospodare tobom, ostani neosvojiv, osim za naša srca, za bruska srca i bruske duše i na nebu i na zemlji. Znaš, ponosni smo na blato sa naših opanaka, na oštar planinski vazduh, na sveža letnja jutra, studene zimske noći, šarenu jesen i cvetna mirisna proleće. Čuvaj nas u tvojim nedrima, roditelju naš. Ne daj to malo što je još ostalo. Ne daj se, naš jedini. Ne daj.